Dame i gospodo, jedno pitanje postavljam predsedniku Narodne skupštine, gospođi Maji Gojković i predsedniku Vlade Republike Srbije, gospođici Ani Brnabić. Desila se velika afera s kojom je upoznat celi svet. Jedan srpski narodni poslanik proslavio se tako što je na aerodromu u Frankfurtu iz free shopa ukrao jedan parfem, tri karmina i jednu mazalicu. Ne znam zašto je služila mazalica, još se utvrđuje izgleda. Nema države u svetu čiji mediji to nisu objavili. Uzalud vam svi napori da angažujete lobiste po Americi da poprave sliku Srbije u svetu, dođe Meho Merović pa vam te milione pocepa, od njih konfete napravi. I kakva je reakcija u Srbiji? Zbog toga moje pitanje postavljam. Ja sam bio užasnut. A u Srbiji svi čute. Čutite i vi, gospođo Gojković, kao predsednik Narodne skupštine, a morali bi da nešto kažete. Ja mislim da bi trebalo uputiti izvinjenje predsedniku nemačkog parlamenta zbog ovoga i reći da ćete se potruditi da nikad više takvi poslanici ne putuju u Nemačku. Morala je reagovati Ana Brnabić kao predsednik vlade i šef diplomatije Ivica Dačić. Ivica Dačić kaže Meho Merović nije diplomata. On nije profesionalni diplomata. Ali je bio u diplomatskoj misiji. I zato je dobio diplomatski pasoš. Nije dakle činovnik ministarstva inostranih poslova, ali je bio u diplomatskoj misiji Narodne skupštine Republike Srbije. Zašto mu odmah na beogradskom aerodromu nije oduzet diplomatski pasoš kada se vratio? Svi čute. On i dalje ima diplomatski pasoš, je li vam to poznato, gospođo Gojković? I dalje ima diplomatski pasoš. I može dalje da putuje gde hoće, da ne može niko da ga uhapsi. Znate šta, i da nije imao diplomatski pasoš, nije to neka krupna krađa. To je nekih 170 evra. On bi prošao sa sudskom opomenom ili uslovnom kaznom, pa bi ga proterali iz Nemačke i zabranili ulazak na 5 godina. I da nije imao diplomatski pasoš. Ali ovo je sramota što je tome sklon naš narodni poslanik. On je srpstvu okaljao obraz u svetu, a mi se trudimo da taj obraz što više ulepšamo, da pokažemo da smo jedan dostojanstven narod, pošten narod, iskren narod, a on laže tako neubedljivo da se i lekari smeju, ovi gastroenterolozi, kako se oni zovu, Marijane, ti si stručan za to, ovi lekari stručnjaci za stomak, jesu to gastroenterolozi, kako se zovu? E, smeju se jer ona reakcija koju on opisivao u medicini je nemoguća. I šta ćemo sad? Pitanje je šta ćemo sad? On je za danas zakazao i sednicu skupštinskog odbora. Koji je on odbor, Nataša? Za ljudska i manjinska prava. Za ljudska i manjinska prava. To je važan skupštinski odbor. Koji vodi računa da manjine u Srbiji imaju sva prava garantovana međunarodnim sporazumima, sva prava koja su unesena u naš ustav, a vi znate da se Srbija ponosila visokim nivom manjinskih prava i prethodna Jugoslavija. Iako smo bili pod komunističkom diktaturom, manjinska prava su uvažavana. Može li takva ličnost biti predsednik tog odbora? I on je potpisao poziv...
Hvala. Za sastanak odbora. Nije valjda još pristaklo. Hvala, jeste. Pet, a danas održana sednica odbora i niste iskoristili priliku da ga smenite.